Dobar dan, vi ste na kanalu InfoShopa i predstavljamo vam naše mačeve i lance sa kojima raspolažemo i koje jednostavno sad imamo u našoj ponudi. Kao što možete vidjeti, 4 vrste mačeva ili vodilica, kako ih sad ko zove, u našoj ponudi imate. Radi se o sve 4 kvalitetne ponude, normalno rangirane su od kineskih, Villager, Torp i Oregon. Zavisno od vaše potrebe šta radite, čime se bavite, tako ćete i odabrati šta vam je potrebno za vašu testeru. Ako ste od onih što jako dosta struže, radi sa testerom, onda normalno to je Oregon. Ako vam treba nešto za nijansu lošije, ali ne lošije u toj meri da bi mu našli neke velike mane, to je onda Villager, Torp i naš uvoz DMD kineski mač koji se stvarno pokazao odličan. To je mač koji je odrađen od jako kvalitetnog materijala, jedino šta je nije markiran, ali nismo ga markirali jer smo uzeli količinu koju smo želeli da testiramo. Test je prošao, odlični su, uz njega dobijate i jako kvalitetne lance. To su lanci, možete sad vidjeti na ovom snimku, sa četvrtastim zubima, veće površine, lanci koji jako dobro idu kroz drvo i lanci koji su jako postojani, što znači da se ne tupe brzo, možda ih je malo teže naoštriti, ali su zato dugotrajniji. Ovaj lanac je se solidno pokazao, ne mogu reći da je isti kao Oregon, ali ako Oregon je ocena 5, ovaj lanac je ocena 4. Imate akciju kod nas gdje mač i 2 ovakva lanci dolaze u ovakvom pakovanju. Možete sve dobiti za 2000 dinara i uz to dobijate poklon Oregon Turpiju. Šta vam još mogu reći za vas koji koristite više lance? U ponudi imamo kineske, imamo Torpove i imamo Oregon lance. Oregon lanci su 50 dinara po zubu za sve tipove i vrste i korake, a Torpi lanac je 40 dinara po zubu. Pojedinačno lanci za kineske testere, za Villager, za Demon i ostalo su 800 dinara, ovi što sam vam pokazao sa četvrtastim zubima, što su se jako dobro pokazali.